pesmom Dodati život godinama i kao mlada... Svaki ti to da se pa, ništa lepše. Naši dragi penzioneri... Ne dodajemo ni život godinama, ništa, svaki put kao da je, nećemo godine, je li tako? Ne. Svaki put kao da je prvi put. Nećemo, mi ćemo sa njima o godinama, pošto su oni na lep način taj deo razgovora izvukli, da oni penziju, kaže, primaće, primaće, ma dokle god budu mogli da je primaju. Dokle god, tako je. A to će biti jako dugo, ja mislim. Beka, dok traje emisija, nek primaju penziju, a emisija će, kažu, da traje dok bude penzionera. Pa da vidimo. Je li tako? Tako je. Jasno. Kako je, eto, kakav je osjećaj, da kažem, u smislu kada ovi mladi penzioneri zaigraju, zapevaju, oni stvarno ne znaju kad je kraj. Ali, evo, danas slušam tebe kada si zapevala, a oni svi prate. Mogu misliti šta bi bilo na nekom druženju da im zapevaš. Pa ja ne znam dokle bi to trajalo. Ja bih rekla da ovde nisu sada samo penzioneri, već slušaoci. Ne gledaoci. Postoje ljudi koji slušaju muziku i koji gledaju muziku. Ovo su sada ovde bili slušaoci. Ja sam primetila i dok sam ja pevala, kako su to odslušali, kako su otpratili, kako su svaki ton sa mnom i vazduh udahnuli i dok je sam i ja pevala i moj kolega Čeda, tako da stvarno im se veoma zahvaljujem. To je pevaču najveća nagrada kada peva i nekoga sluša. E, zato ćemo, ja se nadam, vrlo brzo u Vrdniku da organizujemo jedno snimanje u specijalnoj bolnici za lečenje i rehabilitaciju Termal. Često, bar jednom godišnje, odemo tamo i napravimo nešto zanimljivo. Poslednji put smo radili emisiju, gosti su nam bili Lepa Lukić, Boki Milošević, pa je bio... Ko je bio, Tijena? Pa, ne znam, ne mogu da se setim. Neku sam bio ja, neka druga emisija. Neka druga je bila.